nadalje vas, dragi moji, sa kanala Zlatiborsko zdravlje. Danas ću da pripremim tinkturu od gaveza, tako da ćete u nastavku videa vidjeti kako sam ja to pripremila. Možete da pripremite sami kod kuće, a možete da kupite i od nas. I pripremam tinkturu od gaveza, koju sam pripremila tako što sam koren gaveza stavila u 40% alkohol i to sam držala 3 nedelje. Pošto sam bočice napunila ovom tinkturom od gaveza, sada ću da ih zatvorim sa ovim raspršivačem. Tinkturu od gaveza, ova bočica je sprej bočica. Tinktura se koristi tako što se prska na bolno mesto. To može da bude na zglobove koji bole, na kolena, a može da se koristi i kod proširenih vena. Hvala vam, dragi moji, što pratite naš kanal, kanal Zlatiborsko zdravlje. To je ta tinktura od gaveza koju mi prodajemo i u našoj radnji i putem stranice Zlatiborsko zdravlje. Zahvaljujem vam se što pratite naš kanal. Lajkujte našu stranicu, nama bi to mnogo značilo. Zapratite nas, sve je to besplatno. I u nekom od sledećih videa ću objaviti jedan veoma interesantan recept za lečenje određene bolesti. Želim vam svako dobro sa sunčanog Zlatibora, gde ima malo snega, onako malo je prohladno, ali nam je vreme jako lepo, jer juče je palo nešto malo snega, tako da danas je jako lep dan. Budite mi zdravi, budite dobro, pa se vidimo u sledećem videu. Doviđenja i prijatno!